Zašli mi novi video. Čitala smo ovu knjigu. Zašli mi novi video, danas pokazujem gimnastiku. Pa, hajde da počnemo sa gimnastikom. Prvo što radimo je gimnastike, muška špaga. Liči će kao da su mi debele noge, a nisu. Evo vidite. Evo već evo ispadim šorc, već liči kao da su mi debele noge. Tanke su noge. Evo vidite koliko su mi tanke noge, tako da nema šanse da liči kao da su mi debele. A sljedeća je ženska špaga. Žensku špagu ne mogu uraditi, pa ću pokazati. Samo. Pošto radim žensku špagu, evo ovako. Idemo mnogo najviše. Sljedeći je most. Ne umemo dozgo, pa ću odozgo. Najviše od dozgo umemo ovako. Ne umemo dozgo. Meni je preteško od dozgo, a zato uvek radim od dozgo. Eto od dozgo. Sljedeće je kolo tu napred. Tada ću ovo jastuk da mi ne boli leđa. I me ne boli leđa. Nije, nemoj. Eto, kolo tu napred, sad kolo tu nazad. Ne umemo ću pokazati. Samo. Nemam kolo tu nazad, hajde još jednom. Nemam pakir. Ne umem nazad, ali umem samo napred. Sljedeće je... Samo malo. Da. Sljedeće, šesto po redu je zvezda. Nažalost, ja ne mogu utatim zvezdu, ali ću vam pokazati. Imam 3 puta. Malo ću da odalim da bolje vidite. Hajde radimo zvezdu koju ne umem. Ali dobro, ajde radit ću je. Eto, vidite, ne umem, ali nema veze. Hajde još jednom. Još malo da povučem ovo. Da bolje vidite. Evo još jednom. Evo samo malo. Da znate, sad sam se samo pripremila. Nisam nikakvu zvezdu radila. Još jednom. Sad sam uradila hodne rukama, evo još jednom. Samo molim vas još jednom da uradim zvezdu. Eto, to je bilo najgore što sam do sada radila. Dobro, sljedeće stojanje rukama, a to imam 5 pokušaja. Pa hajde, radim. Prvi. Prvi gotov. Drugi gotov. Treći gotov. Ja ne znam da li dobro radim, ali... Četvrti gotov. Hajde, peti. Evo samo jedno, molim. 5. gotov. I 6. gotov. Dobro,
Sljedeća od gimnastike je, sad ću približimo od sebe, da bi bolje vidjeli. Sljedeće je, treba da pripremim nogom glavu, stojeći i ležeći, a prije toga ću vam pokazati ovo. Gledajte ovako na kolano, ako da radite žensku špagu. Ovako. I sve onako te glavu. Ja ne mogu, ali hajde još jednom da probam. Ne mogu. Probala, svašta video sam pokazala i uspela sam, da ne mogu. Hajde da radimo ono što sam rekla da ću sad raditi. Sa desnom nogom pa sa levom. Prvo sa desnom. Čekajte. Evo, sad sa levom. Sa levom je malo teže, ali dobro. I sad ležeći. Ja to uvijek ovako radim. Čekajte. Dobro. Sljedeći je, ja mislim da je ovo sljedeće, a sad ću mi pokažem nadalje. To je valjda bila sljedeća. Sljedeća od gimnastike je ne. Ja sam završila gimnastiku, a sad pošto je kraj, nemam što da radim, pokazat ću vam moje 2 kuce, jednu kornjaču i jednu macu. Pa hajde, počnemo sa mojom omiljenom kucom koju imam 4 godine. Jednu kucu imam 4 godine, pa hajde počnemo sa njom. Evo ga, voli da me ljubi. Bari, sedi. Budi miran. Hajde, ljubi me, čekaj. Sedi da ti pokažem. Ajde, Bari, Čiću. Evo, idem. Miran, sedi. Pa nemoj da lagneš, nego sedi, bebo. Pa sedi, Mico. To je moja kuca 4 godine. Imam ga 4 godine. Joj! Ustaj. Sedi, Bari. Sedi. Ovako. Ljubi. Ajme na kućicu, dođi. Samo malo. Penji se. Tako. Sedi. Tako. Sad me ljubi. Bravo, lepoto. Ajde, siđi. Bravo. Jo, Bari prospi svu vodu. Idem na moju macu. Pa hajde, pređem na nju. Ovo je moja cica maca. Mjau, pa kaži sad mjau što si se postideo. Ima ovu ogrlicu. Evo vidite kakva mu je. Ima tu šapice. Ima i ovo kao malo zvonce. Čekaj, Black. Zove se Black, inače mnogo je bezobrazan i tvrdoglavo. Ćemo sad na ljuljašku, on vodi se ljulja. Na to ljuljašci. Pa ajde, budi dobar. Samo malo. On ode da se šeta, pa se vrati, mačka moja. Ima zvonce ovdje, ali, znači, kad hoda, na njoj se čuje to zvonce, ali nisam mogla vam pokažem, mnogo je zaspavala i sad je otišla, malo se šetam. Sad vam pokažem, kucu. Ona je mnogo čupava i svi je vole. Evo sad laj. Čupko, dođi. Dođi, Čupko. Evo ga. Mnogo je, svi ga obožavaju kad ga vide. Jako je mali, ali i jako star. Pa hajde vam pokažem kornjaču. Znači, taj Čupko obožava da se masi. Badi isto. Pa hajde pokažemo kornjaču. On je inače u kanalizaciji, pa možda nema vode, nekad ima, nekad nema. Ima i
neka rupa i tu je kao neki njen bazen, a kad nestane voda, a kad ima vode, onda nema ono to, pa tako da vidimo da li ima voda ili nema. Konjača je dole, tu. Ne možete, evo je ovde. Vi je možda ne vidite, ali ne mogu da izvadim pošto ima puno vode. Tako da, evo vidite je. Dobro, opet. Evo hoće da ustane. Ako je vi vidite uopšte. Inače, sad ću da zatvorim ovo. Imam mali koš. Ja kad sam bila mala, imala sam malu macu. Ona je sad porasla i poklonili smo je, a imamo zato novu unutra. Ona je ostavljala stalno šapice kad mi je tata radio beton. Sad ću se popnu novo drvo, pa da vam snimim sve. Nije puno velika, nije ni puno mala visina. Eto, to je moje dvorište. Eno je moja baba dole, ovo je koš za mog tata. On je neki traktor na putu, moja kapija, bunar, ljuljaška. Eno ga badi, eno tamo je mačka, eno ga vrabac. Eno je kokoške, nisu moje, ali ja mogu druga. A ja sam sad na drvetu, pa to je to što se tiče ovog videa. Znači, ako vam se sviđa ovaj video, obavezno ga lajkujte, subscribe-ite na ovaj kanal, komentarišite, pišite komentari naravno, da vam se sviđa ovaj video. Pa hvala na gledanju, čao!